Zato što je baš zdravo i treba da se jede. Zato što je onda zrelo i ukusno. Zato što bi deca bila snažna, ne bi bila bolesna, nego bi bila zdrava i tako. Da se zdravo hranimo, da organizam radi zbog zubi. Pa može ponekad na borovima. Ponekad su malo male, a u kutiji su posebno malo velike. Rastu na drveću, na nekim biljkama koje izrastu i tako. One su ljubičaste boje. Ali one rastu na žbunju, je to neki žbunju drvo. Koje su boje? Ljubičaste? Kako ukusa? Borovničaste? Koliko ti možeš da pojedeš najviše borovnice? 10. Ja ne berem. Ti kupuješ borovnice? Da. Ti? U Ideji. I kako izgledaju borovnice? Okrugle su i ljubičaste. Kad je debela. Pa zato što ima puno vode i tako je slađa. Lubenica je mnogo slatka i ona je nekako slatka i sva deca mnogo vole da je jedu. Debela. Zato što ima u sebi mnogo više lubenice. Unutra ima crveno i onda u tom crvenu imaju male koštice koje trebaš da izbaciš. Se one jedu? Pa ponekad. Ako slučajno progutaš, nema veze. Zašto ti voliš da jedeš? Da unutra ima vitamina. A kako ti znaš da je ta baš lubenica slatka? Tako što unutra ima mnogo, baš je slatka, tako što je lepa. Ako je slatka lubenica, ima više koštica ili manje koštica? Više. Se te koštice jedu? Ne, one se pljuju. Kako se seče lubenica? Uzmeš nož i ovako presečeš na pola i onda deci koji ne mogu da pljuju, koji ne znaju da pljuju koščice, očistim lubenicu da nema koščice uopšte. Ne. Vidite. Zašto? Kako to? Zašto je tikvica zdrava? Zato što ima vitamine. Koja je razlika između tamno-zelene i svetlo-zelene tikvice? Razlika je zato što je ova svetla, a ova tamna. Kako se spremaju? Pa stave se na tiganj, stavi ulje i pečeš ih. Zato što toga možda da imamo mišić. Kako se prave tikvice? Ne, one se ispeku. Može da jedem unutra tikvice.